Imam casting, konačno! Uzbuđen sam. Ne znam koja je uloga, koji je film, koji ćeš platiti, kako je, ali ja ću dobiti ulogu, sigurno. To je prvi korak za Oscar. Da bi bio spreman, tražio sam pomoć od moje najbolje koleginice Ivone. Idemo, ajde brzo. Kako se zoveš, predstavi se, odakle si, čime se baviš, koliko godina imaš, ajde, 3, 2, 1, brzo, ima mnogo ljudi na redu. Zdravo, ja sam Arnaud Imbert, glumac iz Francuske, ja ću dobiti Oscara. U Srbiji. Šta ćeš dobiti? Oscara. Dečko, promašio si malo zemlju. Ne, ova je prava zemlja, zato što niko ne očekuje da neki Francuz dobije Oscara. Pa zato što ne postoji Oskar u Srbiji. Da, ne u Srbiji, nego u Americi, znate, ali ja ću dobiti ovdje. Da, ovako, kako to da ti kažem, da dobiješ Oskara, prvo moraš da živiš u Hollywoodu, u Oscarlandu, znači to je drugi kontinent, dobro nema veze, i moraš da budeš dobar glumac, to prvenstveno, a ti mi čak i ne izgledaš ko glumac. Kao šta onda izgledam? Pa možda ko neki statista, a? Ivana, glumiš ili stvarno to misliš? Ma glumim. Okej. Slušaj, ovako, ovo ti je glumački zadatak, znači, ideš do onog aparata tamo i doneseš mi kafu, duži s mlekom. Isti tekst. Slušaj, ideš, ti razmisliš o tome koji ti je hod, o čemu razmišlja taj lik dok ide po kafu, koja mu je biografija, sve ti to smisli, razumeš? Okej? Okej, ali isti tekst. Ma nema teksta. Kako nema? I učio sam 3 dana. Ma, polako s tekstom, bre čoveče, prvo ovo da savladaš, ajde, ovo ti je prvi zadatak. Okej, vi ćete me pratiti kamerom i kako funkcioniše? Da, nemoj ti da brineš u tome, ništa, sve mi pratimo. Okej, i poslije ćemo raditi doktor. Uloga doktor, što sam spremio. Koji bre doktor, čoveče, polako, gde ćeš ti odmah da igraš doktore? Pa prvo mora da igraš, znaš, kako ide ako ćeš dobiješ Oskara? Moraš prvo da igraš žbunje, travu, sunce, onda nekog statistu sa zadatkom koji ima jednu rečenicu, pa tek onda doktora. I kad onda će to da bude? Ti odmah vidiš problem u svemu. Gledaj to kao priliku. Eto ga, bravo, što si dobar, tačno se vidi da si ga promislio, ma nema bre, tvoja uloga. Dobar dan, jel mogu sad da igram doktora? Pomož, treba mi doktor! Ivana, kako je bilo? Oskarovski. Bravo. Pratite nas, naša Oskarovska serija koja se zove Francuz koji će dobiti Oskara u Srbiji. Doviđenja, budite dobro, puno ljubavi u vašim kućama.